Šugrin je sada opustelo selo sa 15 stanovnika. A ima puno rasutih, uglavnom u Pirotu, Knjaževcu, Zaječaru, a i svuda širom, naslednici. Cilj nam je da se za Spasovdan okupimo kao nekada, što je bilo naroda, što je bilo igranke, što se okupili ljudi. Cilj nam je da to obnovimo. Prošle godine smo krenuli, imali smo prvi zavičajni susret, mada je to bilo u uslovima korone, pa smo to bili onako malo stidljivo, sa 50-ak ljudi. Ove godine planiramo da to bude mnogo više. E sada, umeđu vremenu nas je dosta naših šugrinaca napustilo, nažalost. Radno vreme počeli su sada svi da rade, pa ćemo vidjeti u ovim uslovima kako će to da se odrazi. Cilj nam je da se ljudi okupe, vide, naslednici, da šugrinci rodom dovedu svoju decu, unuke, da pokažu gde su rođeni. Znate Zorana Šugrinca? Pa on znam. On je u Pirotu. Znate da je njegova ćerka načelnica okruga? Upravo idem sada od nje. Od nje idem, pozvali smo i načelnicu okruga, za koju znamo da joj se otac zove Šugrinac. Zoran Šugrinac, moj drug. Tako. Pozvali smo i njega, a iz njihove familije bi trebalo da imaju srodstvo sa, to je u vladi kralja Milana bi trebalo da je bio Milan Piroćanac, ministar u vladi. Aha! To bi trebalo da je ista ta familija. Ja pišem i knjigu o selu Šugrin, koja je u nekoj završnoj fazi, pa dosta tu podataka imamo, ali prikupit ćemo još malo. Poziv je, izvolite, dobrodošli da se vidimo na slavi, da se okupimo. Treba nam malo i transparentno da bude u mediji, da se to pokaže, okay. Ovako da vam kažem. Recite. Ja ću nastojati da dođem. Međutim, dobrodošli. Mi u sela idemo da radimo. Naime, radi se o jednom serijalu, projektu koji realizujemo uz pomoć gradske uprave. Zove se Napred u prošlost. Dobro. Vi prošlost sela Šugrin znate, mada niste, pretpostavljam da ste tu negde 55 godina najviše. Malo više, ali dobro. Hoću da kažem da oni stariji, ako ih ima živih, znaju kakva je prošlost bila, koliko ovaca, koliko svega. Dakle, mi ćemo doći, Stefan Ćirić i ja, kamerman, u selo. Dobrodošli. Da, snimit ćemo slavu, ali ću vas zamoliti da mi tog dana obezbedite sagovornike, da mi i radimo. Znači, treba mi najstariji vaš šugrinac, treba mi neko ko će se vrati u selo da pokrene biznis, treba mi neko ko je već to uradio, treba mi najmlađi šugrinac i evo, treba mi kmet, naravno, odnosno predsednik mesne zajednice i drugog na Spasovdan, koji je to dan? Četvrtak, uvek je Spasovdan u četvrtak. A šta vi drugog? Drugog, šestog je tada, drugog, tada se pogodilo. Čućemo se vi i ja, zvaću ja i tu su brojevi. Ovde dole na kraju, da. Desno. Mile Manojlović, ko je Mile Manojlović? Kmet. Odlično, zvaću ja Mileta, Tomislav Pečnik, to ste vi i Bože zdravlje. Dolazimo Vi biste da radite tog dana, međutim, tada je praznik. Pa nema tu rada, ima razgovora. Evo. Razgovora možemo da razgovaramo uz čašicu, flašicu, mi ćemo biti u uslovima kad nemamo struju. Nećemo kopamo, nećemo sejemo. Eto, kad nemamo ni struju ni vodu, u tim uslovima nešto ćemo pripremiti. Kako nemate struju i vodu? Pa eto, vidjet ćete na licu mesta. Dobro. Ništa da ne širimo dalje. Samo još kratku jednu napomenu. Imaćemo tog dana, očekujemo lovačko udruženje iz Pirota, Ponišavlje. Oni će biti naši dragi gosti, grupno. I očekujemo i Zaječara planinarsko društvo koje će tog dana da obiđu i blizu sela na pogled. Vidi se vrh, gradski vrh koji će da osvoje i da uvrste u mapi. Evo vam ruka. Da ste živi, zdravi. Hvala, lepo. Vidimo se, Bože, zdravlje drugog, koji je to dan? Dobro došli četvrtak. Četvrtak, odlično.